Hvala. Dobroveče za drugari. Dobroveče, Nevena. Ja ću se nadovezati na ovu temu kada su krađe u pitanju, pa imam pitanje za gospođu Gordanu. Dobroveče, Goco. Dobroveče. Da li možete da nam objasnite zbog čega ste noćas u toku večeri ukrali Miljani maltene polovinu hrane koju je imala? Ne znam šta je vama smešno. Tačno, nestale su mi tri tunjevine. Svakog dana sve manje i manje hrane imam. Danas sam videla Teodoru i Anđela ili juče da su jeli te tunjevine. Tako da, Goco, ja to od tebe nisam očekivala i treba sramota da te uzem. Zato si se tim umula oko korpe i došla kao navodno da vidiš sa kim maca leži. Ono kada je bilo sa žutim. Da li maca leži opet sa žutim? Tako da sram te bilo, samo to mogu da... Žuti je u izolaciji, žuti je u izolaciji. To je nemoguća misija. To je nemoguća misija, to ja u životu sebi ne bi priuštila i priredila, tako da... Gde ste to videli, ko je to rekao, to je nemoguće. Svi smo gledali... Meni je žao, ali... Sigurno nećeš da priznaš. Svi smo gledali snimaka, evo upravo je i Miljana to potvrdila. I jutro sam rekla Saški, i kafa, izvini Jovana, pre 4 dana, 100 grama kafe, 7 mesa, čokoladice, one čokoladno Swiss line, takovo što mi je mama poslala, meni od hrane samo supa, ostala jedna tunjevina. Tako da, Goco, sram te bilo da si me pitala, ja bi ti dala, ti znaš da ti ja uvek dam. Ne treba da me bude sramota zato što ja to nisam uradila, tako da je to nemoguće i to je to. To je moje. Miljana, nema ta stvar koju bi ja ukrala i to uradila, tako da je to nemoguće. Da, da, nema. To nisam bila ja sigurna. Novinari izmišljaju i lažu. Kako tvrdite da je nemoguće kada je Miljana upravo sada to ponovo potvrdila, tačno je navela o kojim namirnicama se radi? Možda je neko njoj nešto ukrao, ali ja sigurno nisam. Tako da jako mi je žao, to je totalna... Totalna neistina i dezinformacija, ja to ne bi radila. Da, da, a vi jedete tunjevine koje nemaju ovde da se kupe, koje moja mama šalje. Ne, ja od sebe ne pravim žrtvu. Ja ne pravim od sebe žrtvu. Te tunjevine koje ste vi jeli, te tunjevine koje ste vi jeli i sardine, napadate stalno macu, ja od sebe žrtvu nikada nisam pravila. Miljana, tebi svaki dan neko krade nešto. Da, to je tvoja majka. Ako toliko voliš po ovu devojku, zašto ne priznaš da smo imali seks? E, to je ono što ću u ovi reality i ti u ovaj. Šta si rodi u već u 3 dana? Ana, reka je da ima sačeo svako nego da mi sva jako gledam sa strane. A tebe, Goco, nemoj više nikada da si mi se obratila, jer to što si uradila za jednu ženu, ti godina to tebi uopšte ne privuči. Tako da sram tebe da ne bude... Sad bi ja jebala sve po spisku! Sad bi jebala sve po spisku, ali žao mi je trudnica, tako da... Da, meni žao tebe. Žao mi se sad od toga tebi žao. A i tebi takođe, pa pucam u jedan, što ne smeš da zucneš od svekve i od tašta i od ove tvoje. Ne, nije nama najbolja odbrana, nego ti ne mogu da slušati kako kažiš sebe.
trudna, da, i onda napadaš nas i mi kao ništa ne smemo ti kažem. Napad je najbolja odbrana. Šta ljudi lažu? A tu kukaš preko dana, ajde, moram te da mi izmasiraš bolene leđa. A ja tebe ne masiram, meni je sinoć hrana nestala. Ljudi lažu, tako? Ne, hoćeš da kažu da novinari lažu? I šta sam ja danas jeo? Nisam sigurna uopšte u to, tako da. Šta sam jeo ja danas? Evo, ja molim u četvrtak tunjevinu si jeo. Tunjevinu ona jela sardinu, a to moja mama ovde nema da se kupi. Jutros, znaš ti odmah. Tebi su svi ugledali, krala ti Maca, krala ti Ana, krala ti Kija, svi ti krali ti Luna i Floba. Isto šta si napravila? Sutra ću da kažem ti žuta krala. Tako je, za Lunu i Flobu sam se izvinila. Ovo su novinari gledoci videli. A ja sam videla tunjevinu. Pa samo ti tunjevinu imaš. Tu tunjevinu, te marke, samo ja imam, to nema ovde da se kupi. Perla? Tako, da. Ne Perla, ne Perla. Pa ja sam Perlu ja. Ne Perla, druga je. Ne, ja jedan samo Perla. Druga je, ti znaš koja imam tamo. La Perla, ali tunjevina, tunjevina. La Perla, da. Ne, ovo je sardina. Sardina i tunjevina, pa ti si jela tunjevinu, ona je jela sardinu. Ne. Ti si vratila novac za čokoladu što si ukrala u toku noći. Ajde. Tako da god se treba sramota da te bude. Posle ćeš da si izvinjala. Eto, znate novinari, moji dragi, i u privatnom životu od koga najmanje očekuješ, on je ubica, on je lopov. Meni ni na kraj pameti ne bi palo da je goca, a činilo mi se da sam je videla da se šunja oko kreveta, ali mislila sam da sam sanjala. Tako da goca, sram te bilo. I posle ćeš da si izvinjala. Lopov se uvek plaši da ga neko ne pokrade. A ti stalno ovde pričaš neki građan. Naravno. Ja sam ustao kad si mene poskačila, ja te nisam dirao, ti kažeš sve. A ja čutim ovde, sedim od kada si došla. Ma daj bre, šta ti je? I ja tebi čutim za mnoge stvari. Imam što šta da kažem, imam što šta da ti kažem. I ja imam za čazima. E, ali samo polako. A za čazima što si mi rekla da si se dopisivala pre nego što si ušla ovde, što si pravila dogovore sa njim da mi zagočiš ovde život, zbog toga ćeš da vidiš na sudu takođe. Slobodno, tuži me, čazi me, meni pisao pre 3 godine. Tada ti nisi ni bila u njegovom planu za seks kombinaciju. Nemoj dala, to što je bilo pre 3 godina, čita ste počeli, verovatno, a pre zadruge ste se dogovorili šta ćete da radite. Nisi bila ni na mapi tada, ni na mapi. Ja nisam bila na mapi, zato si ti došla ovde da mi započeš život. On je meni pisao, ja mogu novinarima. Zbog toga ćeš prvi da ti da odgovoriš. Čim izađem da pokažem telefon, draga si mi, lepo izgledaš, seksi si. Zvao me video poziv, videla sam da je on. Zahvalila sam mu se na podršci, rekao je da su ga spominjale. April ili ništa se mene tiče, hvala lepo. Kad tebi ne odgovara. Kad tebi ne odgovara, tada je April ili ništa. A ja se izložim i kažem te gore, kao šta ti je, bre, ne loži se. Vaša kraja da se okarakteriše kao April ili ništa. Ajde. Da. Pozdrav. Za drugari. Sram vas bilo. Ajde ti papučak da mi se više obratio. Ajde bre, tu kao papučak, papučak ne vadiš mi iz usta. Anđelo, najlepši Anđelo, Anđelo. Sanjaš me. Lažiš tu danima, pričaš. Ajde, bre. Ajde, za kunicu majke da nismo imali seks pre zadruge. Sanjaš me, bre, ajde. Pre nego što sam ja uslovila reality ti pre zadruge. Sram te bilo. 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 Završili smo. Nemoj da mi se obraćaš više nikad. E tako. Da vidimo ko će pobediti. Ne obraćaj mi se. Kraj priče. Aj te odoreće da vidi poruke. Ne obraćaj mi se, bre. Kad izađemo odavde? Ajde, pali. Pa videćeš. Pali ti. Ajde. Tako sam ti rekao posle seksa, pali, na tome se završila. Za drugari. April ili li.